Ja imam nešto da kažem na otvaranju, ne znam šta bih rekao. Možda je dovoljno da se zahvalim svima, počevši od publike, izdavača, izlagača, pisaca koji su ovde, naravno vas medija, svih posetilaca, da se zahvalim organizatoru Doma kulture i biblioteci na uspešnoj organizaciji 20. sajma knjige. Ovo jeste jedan praznik za naš grad. Jednostavno želim da izrazim uverenje da će gradska uprava i dalje podržavati sajam, jer je ovo jedna vrsta kulturne manifestacije, veoma značajna za naš grad, gde negujemo knjigu, gde smo za ovih 20 godina odnegovali generacije čitalačke publike i nadam se da će to da se nastavi dalje. Želim da se zahvalim i našim prijateljima Goranu i Dejanu, koji već nekoliko godina za redom učestvuju u žiriju za izbor najbolje kratke priče. Čujem da je sve veće interesovanje za kratku priču i da ima mnogo ljudi koji ne samo van Pirota, nego čak i van Srbije konkurišu za tu kratku priču i to je još jedan događaj koji je unapredio, da kažem, popularnost našeg sajma. Takođe, koristim priliku da čestitam onima koji su nagrađeni i od strane izdavača i od strane pisaca za kratku priču i šta ostaje drugo, ne da kažem, vidimo se na 21. sajmu.